Boris fana donaci. 3 dana nisam na poslu, bio jebi ga, morao sam bolovanje uzeti. A Boris, to ti malo glupo, ono, mislim, kuješ, šta ja znam, ako sam ja za to razlog, a nisam, lažeš, sam želiš ispast car. Šalim se. Ne, faka, ako ne ideš na poslu zbog mene, Buras, stvarno se retardiran. Bez zajbancije, ono. Stvarno nisi normalan. Nema smisla. E, ljud, bacite like! Ali dobro, ono, valjda ti znaš šta želiš sa svojim životom. Realno. Ja sam danas razmišljao da se odem napit, ali sam upalio stream. Kužiš? Tako da nekad moraš donijeti loše, nekad dobre odluke u životu, jebi ga, život je ono, surov.